Šta bi ti bilo? Šta ti treba? Tereni kakvi? Betonski tereni u školi i sve? Šta vam fali u terenu? Čekaj, jel ti fali tribine ili ti fali tereni? Tribine vam se sad tereni? Postoje tereni, ali tereni su onako neradni. Loše. Evo radite, kada ne bude ruku tamo. Onaj ti će pomoziti da nas iz betone. Šta treba da se dogovorili? Bravo. Stanite, sad Slavko. Mali! U redu je, mali. Jebi im kevu, mali. Jebi kevu matorim kulovima, mali!